Danas smo imali u Kraljevu sastanak sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, Srpski nacionalni front, ali i mnoge druge organizacije i sa severa pokrajine, ali i organizacije Srba koje žive južno od Ibra. Sve je očiglednije da ovaj režim ide ka nečemu što će za svoju posledicu imati razgraničenje od dela teritorije koji i sadrži jedan veliki broj ljudi koji tamo žive, a koji su srpske nacionalnosti, razgraničenje od Dečana, razgraničenje od Pećke patrijaršije, razgraničenje o kojoj danas govori vlast je drugo ime za formalno priznavanje Kosova i Metohije od strane Srbije kao nezavisne države, člana Ujedinjenih nacija. Ništa više posle toga neće stajati na putu formiranju Velike Albanije, dakle spajanju dve članice Ujedinjenih nacija, Kosova i Albanije. Tome se mora stati na put i danas smo o tome razgovarali ovde u Kraljevu sa predstavnicima srpskog naroda sa Kosova i Metohije, koje nisu deo režimske liste kojim upravlja direktno iz Beograda režim Aleksandra Vučića. Organizator večerašnjeg razgovora sa građanima Kraljeva je Narodna stranka. U svojstvu domaćina tribinu otvara predsednik Narodne stranke Vuk Jeremić. Hvala na ovim lepim rečima uvoda, ali mi smo ovaj mikrofon napravili prema Draganu. Ova visina je predviđena bila za Dragana, ali hvala. Hvala na ovim lepim rečima i dragi prijatelji, dame i gospodo, braćo i sestre, dragi kolege iz Saveza za Srbiju, hvala vam od srca što ste se okupili u ovolikom broju. Znam da danas nije lako podržavati opoziciju u Srbiji i od srca vam hvala na podršci i na energiji koja je krenula iz Šapca, posle toga prošla kroz Užice, danas je u Kraljevu i sutra sledeći grad po grad proći će kroz celu Srbiju. Mi smo danas ovde u društvu i naših posebnih gostiju, ne samo Slaviša i Marko, imamo tu i druge predstavnike, političke predstavnike Srba sa Kosova i Metohije, želim da ih pozdravim. Ovde u Kraljevu ne treba mnogo držati slovo o Kosovu. Kraljevo je verovatno grad sa najvećim brojem interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Kraljevo je grad koji je tokom agresije verovatno najviše krvario i dao najveći broj rezervista, podneo najveću žrtvu u borbi za odbranu slobode i države. Ali jedan od prvih izazova, verovatno je jedan od najtežih izazova sa kojima ćemo se suočiti koliko ove jeseni i mi iz Saveza za Srbiju i svi mi građani Srbije, je pitanje i problem Kosova i Metohije koje ova vlast po svojoj prilici želi da dovede do kraja i do jednog, rekao bih, vrlo nečasnog kraja u nedeljama i u mesecima koje su pred nama. Od prošle nedelje nema više nikakve dileme, maske su pale, vlast u Srbiji se zalaže za razgraničenje. A šta znači razgraničenje od Kosova i Metohije? Razgraničenje znači trajno i voljno odricanje od dela državne teritorije. Razgraničenje znači precrtavanje granica jedne zemlje u miru. Nema nazad kada se jednom odlučite za to takozvano razgraničenje
odnosno nema nazad kada jednom potpišete da nešto ne predstavlja više vašu državnu teritoriju. Razgraničenje od jedne etničke zajednice koja živi na teritoriji Srbije stvara opasan presedan. Jer ako ste pristali pod prisilom i pod pritiskom da se razgraničite od jedne etničke zajednice, sutra će to od vas tražiti druga, pa treća, pa četvrta, i tome neće biti kraja. Razgraničenje isto tako znači da Kosovo postaje član UNESCO i Ujedinjenih nacija. Dve članice Ujedinjenih nacija ne može ništa sprečiti po međunarodnom pravu da se ujedine ukoliko te dve članice Ujedinjenih nacija to odluče. Postane li Kosovo članica Ujedinjenih nacija? Nema tog međunarodnog pravnog mehanizma koji sprečava Kosovo i Albaniju da naprave zajedničku državu. Da li će se ona zvati Velika Albanija ili ne, to je potpuno nebitno. Ali nemojte imati bilo kakve sumnje da će ta država u budućnosti imati dalje aspiracije ka državnoj teritoriji, verovatno ne samo Srbije, već i drugih zemalja regiona. Nemojte zaboraviti da razgraničenje znači razgraničenje od teritorije na kojoj ostanu Dečani i Pećka Patrijaršija. I nemojte zaboraviti da po pravoslavnim kanonima država i crkva treba da teže jednom. I da će Velika Albanija imati svoju snažnu, kanonski priznatu pravoslavnu crkvu. Da li za 5, za 10 ili za 15 godina od formiranja Velike Albanije. Neće biti moguće zaustaviti pritisak na to da Dečani i Pećka Patrijaršija i sve druge svetinje danas Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji ne postanu deo albanske pravoslavne crkve, kanonski i međunarodno priznate u svetu. Mi smo mnogo puta u našoj istoriji trpeli okupaciju, trpeli smo tuđinca, više je vremena Srbija provela pod nečijom drugom administracijom nego pod sopstvenom, ali nikada ni jedna generacija Srba, ni jedna vlast u Srbiji od Nemanjića na ovamo nije voljno potpisivala i otpisivala deo državne teritorije. Dogodili se da budemo istorijski i generacijski svedoci ovakvog nečega. Verujte mi, neće biti poslednji izazov tog tipa sa kojim ćemo se za našeg života susretati. Savez za Srbiju nije osnovan samo zbog toga da se suprotstavimo ovakvom katastrofalnom scenariju. Savez za Srbiju se okupio zbog toga što je danas u Srbiji pošast i posrnuće i potonuće u svim oblastima, gde god da se okrenete. Da li je to zdravstvo, ili je to školstvo, ili je to ekonomija, ili je to demografija, danas Srbija ne samo da stagnira, već krupnim koracima ide unazad. Savez za Srbiju je formiran na osnovu jedne široke programske platforme koja predviđa rešenja za probleme sa kojima se danas kao narod i kao država susrećemo. Ali čini se da će ove jeseni glavni izazov, i to ne našim izborom, biti izazov da se suprotstavimo jednom nenarodnom, bezobzirnom i izdajničkom režimu koji želi da stavi svoj potpis na nezavisno Kosovo. Hvala vam još jednom na tome što ste se okupili u ovolikom broju i mi smo danas kao saradnici, kao ljudi koji su se rukovali, pogledali jedni drugom u oči, prešli preko svih razlika koje smo nekada imali u prošlosti, a zarad
zajedničke prosperitetne budućnosti ove zemlje i ovog naroda okupili ovde i spremni smo danas da vam u Kraljevu odgovorimo na svako pitanje. Živeli! Dobroveče, ja bih postavio pitanje Draganu Đilasu. Svi smo svedoci danas da se automobili pale zbog toga što ne mogu da se registruju, da su smanjene plate i penzije, da je konstantno neka patetika vezana za Kosovo. Naravno, mi to ne verujemo. Recite mi, dokle će ovo stanje da traje? Bre! Odmah da kažem, postoji velika šansa da dugo traje. Treba budemo svesni toga. A jedina šansa da ne traje dugo jeste da se ujedini onaj deo Srbije koji shvata gde ova zemlja ide, koliko propada i gde živimo. Ako se ujedini taj deo Srbije, onda će trajati mnogo kraće nego što bilo ko od nas čak to može zamisliti. Ajde da sad budemo onako maksimalno iskreni koliko se inače trudimo u životu, mada možda nismo baš uvek dostojni toga. Da je mi neko pre 6 meseci rekao da možete da vidite ovakav jedan skup ljudi koji sede svi zajedno i bore se zajedno za Srbiju, da li biste verovali u to? E vidite, mi smo uspeli, ono što reče malo pre Vuka i ostali često ponavljaju, uspeli smo da shvatimo gde živimo, da shvatimo, a to dugo već shvatamo i znamo koliko ova zemlja propada, i da stavimo sve te neke razlike koje postoje među nama sa strane. Jer verujte mi, ako je ovo što je vlast jedno veliko zlo i nešto jako crno, a svi mi koji sedimo ovde i ja koji stojim, imali smo ponude da budemo deo te vlasti na ovaj način, svi smo to odbili. To znači da smo mi među sobom mnogo sličniji i da imamo neke vrednosti u koje verujemo i da zbog toga to nismo prihvatili. Ujedinio se danas jedan deo Srbije. Nedostaje nam još mnogi koji treba da priđu da zajedno se borimo za promenu ovog režima. Ja ga nazivam fašistički, on to zaista jeste. A objasnit ću ovaj danas, imamo još jedan dokaz za to. Ako se svi grupišemo, ako svi zajedno izađemo, ako pokažemo time snagu, onda ćemo osloboditi ljude straha koji danas postoje u Srbiji da smeju slobodno da kažu šta misle i da nekim izborima glasaju. Mi danas u Srbiji zameramo puno onim ljudima koji prihvate da prodaju svoj glas za 3.000 dinara. Zameramo puno onim ljudima koji prihvataju da za neko radno mesto i platu 30.000 dinara glasaju za SNS. A nismo baš pošteni. Ima mnogo onih, pre svega u medijima danas u Srbiji, koji su prihvatili, iako imaju dobar život, da prodaju sebe i svoj medij i da ih stave u službu jednog fašističkog režima kakav je ovaj Aleksandra Vučić. Oni nisu morali to da urade. Oni su mogli da ostanu takvi kakvi jesu, ali su se opredelili. Sad danas gledam neke ljude, poput mojih nekih bivših prijatelja, poput gospodina Verana Matića, koji prihvata, koji je bio ikona B92, gde sam zajedno s njim radio i borio se protiv Miloševića, koji prihvata da bude deo sistema Aleksandra Vučića, koji prihvatio taj B92, danas se tako više ne zove i ne postoji. Danas gledam neke ljude u Blicu, koji prihvataju da ne pišu ni jednoj temi koja smeta Aleksandru Vučiću, nego da pišu to što pišu, da objavljuju kako je to Savez za Srbiju ne sme na izbore u Majdanpeku, a mi se ljudi još nismo ni formirali. Izaći će, evo, Dveri će imati listu, proglašena je tamo, niko ne beži od izbora. Ali smo se mi dogovorili da ćemo pre odluke, da li ćemo kad formiramo Savez 2. septembra izlaziti na izbore, prvi će vjerojatno biti u Lučanima, da li ćemo možete izlaziti na te izbore pod kojim uslovima. Pa kad to budemo zajedno oni odluku, onda ćemo se tako i ponašati. Ono što je jedno pitanje za vas, jel slušate vi ovog Vučića kad on priča? Jel imate snage da više to? Ja nemam dugo, moram da priznam, ali mi svaki dan, a na šta prebacite ljudi kad na drugom kanalu opet on? Na svim kanalima isti program. Da nije malo ovog fudbala, Zvezde, Partizana i to, pa da gledate, na šta biste vi još te više gledali. Ali to se pomera. Kažu, bune se neke penzionerke kasnim serijove na Pinku što gledaju, jer mora Vuči da završi svoj govor
a on nema govor kraći bar od sat vremena, tako da sve se menja. Ja ga zaista ne slušam, moram da vam priznam, jer taj čovjek ima jedan ozbiljan problem, on ne može da izgovori istinu. I onda kad govori, on čovjek sve laže. Ali sve laže. Ali, moram da vam priznam da to utiče na svakog. Pošto je 10 puta rekao kako sam iz odbrane i zaštite imao jedva sedmicu na fakultetu. Ja moram da budem iskren, dame, ja sam na kraju pitao svoju majku ako ima taj moj indeks, pošto ja znam koji čovjek u 50. godini zna da mu stoji indeks. Ona kaže da pogledam da li sam stvarno imao sedmicu iz odbrane i zaštite, pošto smo svi brati imali 10-ku kad je to tako bilo, pa imao i ja, mislim, šta da radim. Ali stvarno ne razume čovjeka koji ima 50 godina i objašnjava kakav je bio student pre 25 godina. Pa ko te pita to više, čovjek? Šta si radio 25 godina? Gde si bio? Čime se bavio? Odakle ti pare, bre, da živiš kako živiš? Ajde za mene lako, ja sam opljačko celu Srbiju više puta, vraćao se još neki put. Odakle tebi, čovjek? Odakle tebi? Srpska napredna stranka je stranka 50 ljudi koji su milioneri i 500.000 ljudi koji su tu zbog te plate od 30.000 dinara. To je danas Srpska napredna stranka. I to što oni prave, što reče Nenad Ilić, sveštenik, jedna sekta koja danas vlada Srbijom i ne može nešto što je neprirodno da traje neograničeno dugo. I zato da se vratim na početak, neće ovo da traje tako dugo. Ja mislim da većina vas, ako ne svi koji ste danas ovde, se borila da se promeni Slobodan Milošević. I delovalo vam je da taj čovjek nikad neće pasti. A onda kad je pao, svi smo se pitali, pa kako je broj vladao prethodnih 10 godina, da li je moguće, pogledajte, sve se to sruši. Danas se sve ruši u Srbiji. Danas imate 3 automobila koje lete u vazduhu u istom danu. Danas je kriminal takav da imate problem kad idete ulicom, možda se ubijaju kriminalci pa dokači i vas. Danas se Srbija rasprodaje. Sve firme, ono malo što je ostalo, ja nisam bio ni tad pobornik te privatizacije, ali ono malo što je ostalo, čovjek je došao na vlast, imaš rekao će poništi, prodade sve živo i aerodrom i Azotaru i ne znam više šta je ostalo. Otvaraju se fabrike s 25.000 platom. Vidio sam ovde natpis nova radna mesta, pa nije samo što je radno mesto, suština i plata. Da taj čovjek možda živi od te plate. I kad mi kažemo treba bude bar 350 evra, oni kažu jao 350 evra. Pa niko od nas ne očekuje da plata ovde bude kao u Nemačkoj 1.500-2.000 evra. Ali ljudi, ne može da bude ni 200 evra, od toga ne može da se živi. Ne može se živi od toga. Kad on govori o svom narodu koji je lenj nikakav, a Nemci su sjajni, ja sam jedno pitanje. Pa koliko bi Nemci ostali Nemci imaju srpske plate? Koliko bi ostali Nemci ili bi se možda malo i oni promenili? I za kraj, pošto kad sam pre 5 godina pričao da je ovo diktatura koja se uvodi u Srbiju, malo ko je verao. Kad sam rekao da je fašizam, rekli su malo preteruješ tim izrazima. Danas imate pismo nekih 10 ljudi sa Kosova i Metohije koji kažu će zbog nas, koji sedimo ovde, Kosovo biti nezavisno i ako se to desi doći u naše potražiće, u našim vilama i kućama. Niko od nas u vili ne živi, živimo u stanovima. Ja im kažem, evo, da se ne biste mnogo mučili, ja živim u Beogradu, na Vračaru, Mileševska 11, stan broj 31, izvolite, dođite, vidjet ćemo kako će se to završiti. Hvala vam puno što ste bili ovde. Nema više straha u Srbiji, zahvaljujući vama koji ste tu. Kad ljudi to shvate, neće više biti Aleksandra Vučića i njegovog režima. Hvala. Poštovani dragi Kraljevčani, drage komšije i zemljaci, pomaže Bog svima. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da sam ovde zajedno sa svima vama i da pokazujemo da se Srbija budi i da Srbija dobija konačno jednu istinsku alternativu. Ja bih rekao jednu još važniju reč, nadu da sve ne mora da izgleda ovako kako izgleda poslednjih 6 ili 7 godina, i da se stvara najveći opozicioni blok u poslednjih 15 godina na srpskoj političkoj sceni i da to nesumnjivo menja srpsku političku scenu i da od tih prvih dana septembra, kada bude zvanično formiran Savez za Srbiju, ništa više na srpskoj političkoj sceni neće biti isto.
Sa jedne strane imat ćemo ujedinjenu vlast oko Srpske napredne stranke i sa druge strane nas, ujedinjenu opoziciju, koji imamo jedan veoma jednostavan program koji zapravo se može reći u jednoj rečenici, iako smo ga mi ispisali na više strana u ovih 30 tačaka naše programske platforme, koju vam posebno preporučujem da pogledate zato što nećete verovati oko koliko stvari smo se mi zapravo usaglasili. A ta jedna rečenica glasi da jedino što mi želimo danas u Srbiji, a to je da se ovdje vrati normalan život. Ovo što mi danas živimo, ljudi, braćo i sestre, poštovani prijatelji, ovo nije normalno. Znači, nisu normalni mediji, nisu normalni izbori, nije normalna Narodna skupština, nije normalan život, nije normalna privreda, nije normalna poljoprivreda. Gdje god zagledaš, vidiš jednostavno da nešto nije normalno. A da iza toga stoji neko ko podržava, favorizuje, gura, opravdava i reklamira to nenormalno kao normalno. I zato smo mi, ja sam to juče objavio, pored hiljada povoda zbog kojih smo danas ovdje, dali još jedan povod koji je izuzetno značajan. Mi danas naime obeležavamo jedan veliki i značajan jubilej za sve nas u Srbiji. A to je 7 godina kako Aleksandar Vučić nije izašao ni na jedan direktan televizijski duel sa bilo kim iz opozicije. I to je zaista jedan veliki događaj, jer takve političke kukavice srpska politička istorija ne pamti. I naravno da je lako obračunavati se sa opozicijom kad ti jedini govoriš u beskrajnim monolozima na svim televizijama, kad niko ne može da ti odgovori, kad nigde nema ni jedne debate ni polemike, kad su svima nama vezane i ruke i noge i usta i kad naravno 24 sata dnevno traje ta besomučna propaganda režima o tome da one koji izdaju Kosovo i Metohiju su patriote, a mi koji branimo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, mi smo izdajni. To prevazilazi postepeno Orvela i čak Orvel u svojim najsnažnijim nadahnućima književnim nije uspevao da dopre do ovih vizija do kojih dolaze predstavnici tog agitpropa Srpske napredne stranke, koji je recimo objavio da smo mi ovdje svi prisutni slavili nezavisno Kosovo kada je, ne znam, Angela Merkel izjavila bilo šta. Dakle, gdje je kraj, gdje je granica tog ludila, gdje je granica te nenormalnosti, gdje je granica ponižavanja svih nas? I tu samo želim to da vam veoma jasno poručim. Mi ovdje smo izašli pred vas veoma otvoreno, ako čistih ruku. Znači, mi se nismo ujedinili u jednu stranku, mi ne mislimo ovdje svi isto. Među nama postoje i dalje određene ideološke i političke razlike. To nije tajna, to se zna. Ali smo mi to malo stavili sa strane, seli i dogovorili 30 programskih tačaka oko kojih se apsolutno svi ovdje prisutni slažemo i rekli, ajmo prvo da uredimo malo ovu državu, pa da ovdje ponovo dođe sloboda i medijska, i izborna, i parlamentarna, i svaka druga, pa onda u toj slobodi da svako od nas može da izađe da kaže šta misli, a da onda birači slobodno mogu da glasaju bez ovih pritisaka, ucena i maltretiranja kojima su danas izloženi pod ovim režimom. To je zapravo jedna velika stvar koja se desila na srpskoj političkoj sceni. Znači, neki ljudi su podvukli crtu i rekli ovo zaista više ovako ne može. Pokazali jednu vrstu zrelosti da prevaziđu svoje sujete i svoje ideološke političke razlike i da ponude narodu alternativu i nadu, pa i oko Kosova i Metohije. Jer u ovom trenutku mi kao država i kao narod, mi nismo ništa obavezni nikome. Aleksandar Vučić je obaveza nekome kome je nešto obećao pre 6 godina da bi došao na vlast i sada to mora da završi. Mi ne moramo. Mi ne moramo, Srbija ne mora, građani Srbije ne moraju, jer su mnogo bolje međunarodne okolnosti danas nego što su bile u vreme kada smo i bombardovani, i pod sankcijama, i izolovani, i na sve druge načine pritiskani, a nismo dali Kosovo i Metohiju. I da ga damo danas, zbog čega? Zbog čega? To je zapravo ta suština o kojoj mi ovdje želimo da vam kažemo i svako na svoj način da nam ponovi to što zapravo jeste naša ključna poruka. I da bismo dokazali da je ovo zapravo sve što vam mi pričamo jedna važna garancija toga,
jeste što smo se mi obavezali, odnosno to ćemo i napismeno staviti i potpisati početkom septembra kada bude osnivačka skupština Saveza za Srbiju, svi mi ovde prisutni osnivači toga saveza, da mi nakon pada ove vlasti dovodimo na vlast ne nas, nego vladu stručnjaka u kojoj neće biti ni jedan od nas lidera Saveza za Srbiju, oročenu na godinu dana, da se uvede red, da se vrati normalna stvar, život u Srbiji, da se urede mediji, da se sredi birački spiskovi, da se napravi normalna atmosfera za izbore, a onda na nekim slobodnim izborima, prvim slobodnim demokratskim izborima posle pada Aleksandra Vučića, svako neka nastupi sa svojim programom, a ljudi neka slobodno glasaju za one ideje koje im se čine najbolje. Da vratimo normalnost, a onda će sve biti lakše. Hvala svima. Ja nemam šta da dodam oko Kosova i Metohije posle elokventnog nastupa na tu temu i od strane Vuka i Boška, a pogotovo pravo da vam kažem, nemam mnogo ja šta tu da govorim pored živog Slaviše Ristića ovde koji sedi i preko 60.000 prognanih sa Kosova i Metohije. Samo ću vam reći da ono što su oni ostavili su administrativni prelazi od 2000. godine, carina od 2014. godine, Srbija isterana sa severa Kosova i Metohije, kosovski sudovi, tužilaštva, zakoni, grb, zastava, tablice sa kosovskim grbom. To su njihove tekovine. I nikad se nije rodila ni jedna vlast na evropskom kontinentu koja je toliko ne lagala, nego toliko izvrtkala istinu da oni više ne veruju ni sami sebi. Ja mislim da oni noću ne mogu da spavaju. Kako objasniti da Ivica Dačić pre neki dan mrtav ladan kaže ovi što su pravili mitinge za Kosovo i palili ambasade, oni treba sad nešto da odlučuju, sram ih bilo. I kaže čovjek mrtav ladan, pored živih naprednjaka oko njega i pored njega samog, koji ne znam u kojoj vlasti nije bio u posljednjih 27 godina. Oni ne znaju šta je sramota. Oni ne znaju do te mere da ja mislim kada bi se osmelili u Kraljevo da dođu, ali stvarno da pričaju s narodom kao mi danas, da bi stvarno ovaj Ibar se zaustavio kao onoj pesmi. Od čuda bi se zaustavio od onoga šta lupetaju i šta lažu. Zamislite vi Kraljevo koji je grad i puno vam hvala što ste došli da razbijete taj strah, da pokažete da ima nade i da pokažemo svi zajedno da promena dolazi u Srbiju. Zamislite Kraljevo koji je grad koji je svetleo nekad, grad koji je imao onakve fabrike, da dočeka danas u senci svih tih velikih tema, da ima čovjeka koji vama objašnjava da imate aerodrom, koji vama objašnjava da je semafor investicija, da vama to kaže, pa i Milutin tu na trgu da pokrije oči od bruke i sramote. Ja moram to da kažem. Ovaj grad je znao sa njima i ranije, znaće i ponovo. I ovaj grad je to pokazao. Ja ću vam na kraju samo reći ko su pravi neprijatelji, ko su pravi podrivači, ko su pravi izdajnici ovog naroda. Oni koji ovaj narod drže vezane za privremene i povremene poslove. Oni koji ovaj narod drže tako da nemate pravo ni na minimalac. Oni koji smanjuju penzije koje su vaše stečeno pravo. Oni koji vam na taj način skidaju crep sa kuće i trpaju u svoje džepove već prepune oraha. To su podrivači. To je ekipa koja je na nivou drumskih razbojnika, a ne vlasti. I ti ljudi moraju da se zaustave. Zašto Savez za Srbiju? Pa zbog toga. Zbog toga što imamo i politiku i program. I zato što smo naše razlike stavili u funkciju zajedničkog dobra. Zato što smo rekli nećete proći. I neće proći. I danas u Kraljevu im kažemo nećete proći, gospodo. Nećete, možete lagati do sutra. A ovima što nam uporučuju potpisnici njegove Srpske napredne stranke na Kosovu i Metohiji, tamo se to zove Srpska lista, mada vi to znate, ovi što nam poručuju doćemo u vaše stanove, kako je rekao Dragan. Ja im kažem, ljudi, ajde budite jednom mudri i pametni. Pošto ste u koaliciji sa Haradinajem i Tačijem, pošto su vam to prijatelji i drugari, daj uđite u njihove stanove i kuće, pošto su oteli ovim Srbima što su ih isterali s Kosova. Pa ne morate kod nas dolaziti, eno to vam je u komšiluku.
Nema potrebe da idete do Beograda. Može taj isti tamo Rakić ili kako se prezive da objasni što si iz Olivera Ivanovića. Pa si otišao u Srpsku listu, pa imaš kriminalni dosije. Pa ti nama poručuješ i pričaš o moralu. Pa dokle mislite ovoliko da izvrćete istinu i da lažete ovaj narod? Dokle mislite da će ovaj narod da vas sluša i da vam veruje? Okovan bedom, okovan siromaštvom, okovan nezaposlenošću. U Kraljevu su obećali fabriku u kojoj će neki kraljevčani da rade za 20, 25 hiljada dinara i da hoće da vas ubede da ćete vi reći ćuti dobro imam bar ovo. I misle da ćete zbog toga ćuti dobro imam bar ovo vi pristati na dalje tlačenje, na dalje propadanje. Da ćete pristati da u ovom gradu samo njihove televizije dobijaju novac. Nikako one koje misle drugačije dozvoljavaju drugačije mišljenje. E pa neće vam dozvoliti ni Kraljevčani, neće vam dozvoliti ni Herojska Toplica koja je večeras ovde, ni Herojski Kruševac koji je večeras ovde, nećemo vam dati. Zato postoji Savez za Srbiju, zato što Savez za Srbiju nosi pravdu, nosi istinu i nosi pobedu. Zato će mnogi morati da omaste i Mitrovicu i Zabelu. Hvala i živjeli. Svedoci smo medijskog mraka u Srbiji, totalnog mraka. Da biste dobili rat, treba vam oružje. Jedno od glavnih oružja savremenog ratovanja jesu mediji. Pitanje za gospodina Lutovca. Kako Savez namerava da to oružje okrene u svoju korist? Dobro večer svima. Medijski mrak je samo jedan od razloga zbog čega smo mi svi ovde pred vama večeras. Toliko različiti ideološki, programski, toliko različiti u svakom smislu. Ali suština politike nije u tome da ističemo svoje razlike, superiornost naših programa, nego da pokušamo nešto da menjamo ako je moguće. Mi smo se okupili upravo stoga da pokušamo da menjamo Srbiju, da Srbija postane normalna zemlja. A normalna zemlja ne može biti bez medijskih sloboda. Mi govorimo i upotrebljavamo termin medijska sloboda, a u stvari radi se o medijskoj neslobodi. Kako se boriti protiv neslobode? Albert Camus je rekao da je najbolji način boriti se protiv neslobode tako što ćete biti upravo toliko slobodni da sama vaša pojava bude akt pobune. E to je odgovor. Mi moramo da pokažemo da se ne bojimo, mi moramo da pokažemo da strah koji je kradljivac slobode nema mesta u Srbiji. Naša kuća gori. Naša kuća gori i mi nemamo prava da se zatvaramo u svoje sobe, nego moramo svi zajedno da se okupimo i da pokušamo da ugasimo taj požar. Ne možemo da zalivamo baštu ispred zgrade dok gori kuća. Ne možemo da krečimo sopstvene stanove dok gori kuća. Moramo svi zajedno da gasimo požar. A to znači da u zgradi u kojoj imate ljude koje poštujete, volite, imate ljude s kojima ne razgovarate, imate komšije koje niste ni videli. Ali kad gori kuća, svi zajedno moramo da gasimo požar. To je smisao i suština osnivanja ovog saveza. Savez postoji da bi se izborio između ostalog i za slobodu medija. Postoji jedna legenda, možda mit, možda je tačno, možda nije. Kada su Branka Pešića, gradonačelnika Beograda, pitali za nešto slično ovome u čemu se mi danas nalazimo, on je rekao, kad se nalazite u tuči, ne gledate ko vam dodaje ciglu. Mi smo u vanrednoj situaciji, mi nismo u normalnoj Srbiji. Mi nemamo normalne uslove ni za život, a kamoli normalne medijske uslove. Oni nas ubeđuju kako postoji sloboda medija. Kažu nam, ako vam se ne sviđa program, a vi uzmite daljinski pa promenite. A jel postoji taj magični daljinski sa kojim možete da nađete Utisak nedelje? Gde možete da nađete neku polemičku emisiju? Jel postoji taj magični daljinski upravljač gde vi možete da nađete neku emisiju u kojoj mogu ljudi normalno da se učeljavaju svoje
misli, gde mogu opozicionari da se sretnu sa onima koji su na vlasti. I kad fingiraju takve emisije, pozovu četiri na jednoga i onda viču svi u glas i izgubi se smisao, jer njihov smisao je obesmisliti sve. Obesmisliti sve. To je njihov smisao. Demokratska stranka pre neki dan napiše saopštenje i vi u medijima imate samo reakciju na saopštenje, a nemate saopštenje na koje se reaguje. To su vam mediji danas. To vam je slika medija danas. Oni nas ubeđuju kako postoje slobodni mediji, a mi svi vidimo da ne postoje. Između ostalog, zbog toga se ovaj savez formirao, ali nije samo zbog toga. Mi hoćemo i slobodne medije, ali hoćemo i normalan život. A nema normalnog života ako vi niste u mogućnosti ni slobodno da govorite. Ove vrednosti oko kojih smo se okupili nisu ni desnica, ni levica. To su univerzalne ljudske vrednosti za koje se mi zalažemo. To su vrednosti koje bi nas sve učinile građanima, a ne podanicima. Mi hoćemo Srbiju u kojoj neće prolaziti dobro samo onaj ko se šlihta. Radoje Domanović je govorio o dangi. Danga je onaj koji se šlihta vlasti i nije ga sramota zbog toga, naprotiv, on je ponosan na to. E takve građane oni žele. To nisu građani, to su podanici. Mi hoćemo slobodne građane koji će na slobodnim izborima reći šta misle i za koga žele da glasaju. Mi danas nemamo slobodne izbore. Mi imamo jedno ogromno Potemkinovo selo koje se iz dana u dan emituje preko režimskih medija i što je najgore preko javnog servisa. Javni servis je i naš servis. To nije stvar milosrđa ove vlasti, da li će nam udeliti neki minut u javnom servisu. To je naše pravo i mi za to pravo ćemo se izboriti. Svi koji smo ovde i uz vašu podršku. Hvala vam. Boba Jašović iz Kraljeva, imao bih pitanje za gospodina Stamatovića. Danas smo svedoci da je Srbija jedna od najcentralizovanijih zemalja u Evropi, što se ogleda preko same organizacije vlasti, koja svoj najveći deo ingerencija koncentriše na republičku, na nivou republike, pa preko recimo demografskih promena, čiji podaci ukazuju na poražavajuće podatke da male zajednice polako nestaju s jedne strane, dok se s druge strane dolazi do uvećanja glavnog grada. I ovom prilikom bih vas podsjetio samo na jednu rečenicu velikog francuskog vojskovođe Napoleona, koja glasi da je na daljinu najbolje vladati, dok je na blizinu najbolje upravljati. Mi od vas želimo da upravljate, a ne da vladate, je li tako? Gospodine Stamatoviću, da li je Savez za Srbiju u svoj program uvrstio decentralizaciju i kakvi su po vašem mišljenju rešenja da razvoj, je li tako, malih opština i gradova koji se nalaze u unutrašnjosti? Hvala. Hvala na pitanju, poštovani Kraljevčani, dobroveče. Ja se slažem potpuno sa vašim pitanjem da Srbija nikada nije bila centralizovanija država nego u vreme ovog nedemokratskog režima Aleksandra Vučića, ali u jednoj drugoj stvari se ne bi složio da ne postoje male lokalne samouprave, ja sam vam primer da postoje. Znači, vredi se boriti, samo treba imati cilj. Mi smo sebi postavili ozbiljne zadatke, ciljeve i nismo dozvolili da neko drugi odlučuje u naše ime ili neko drugi da uzme ingerencije lokalne samouprave, jer mi znamo samim izborom na ove naše funkcije i dolaskom na vlast na lokalnom nivou, da je to naša dužnost i obaveza prema našim građanima. Mi smo položili zakletve na
našim zakonima, na našim statutima lokalnim i obavezali se da ćemo raditi u opštem interesu. A mi smo to u opštini Čajetina ozbiljno shvatili i za nekih 10 godina koliko smo ostajali nekako na vlasti, napravili od jedne male, potpuno uništene, devastirane lokalne samouprave, jednu od najuspešnijih lokalnih samouprava u Srbiji. Što je dokaz da je to moguće iako nemate podršku sa republičkog nivoa. Ovde dolaskom na vlast Srpske napredne stranke se potpuno razorio sistem. Ne postoji region, ne postoje lokalne samouprave, ne postoje mesne zajednice, postoji samo Aleksandar Vučić. Mi ne priznajemo i nikada ja to neću kao predsjednik jedne male lokalne samouprave prihvatiti i priznati da mi na taj način naređuje ili određuje šta da radimo, ili da otvaramo neke semafore, ili da pravimo pešačke prelaze za nigde, kada dođe Aleksandar Vučić da bi imao neki pešački prelaz, a da bi vaš gradonačelnik, eto tobož, rekao da je nešto uradio. Mi u Savezu za Srbiju nećemo tako da radimo. Mi hoćemo da uzmemo stvar u svoje ruke, da donosimo odluke i da odgovaramo za to, ali nam za to treba novac. Novac je potreban da razvijamo lokalnu infrastrukturu, da pravimo taj ambijent na lokalu i da mi odlučujemo, kako je rekao Zelenović, šta je to interes svake mesne zajednice i da potpuno razvijamo ravnomerno svoje opštine. Ovde je to nemoguće ako se za sve pita Aleksandar Vučić. Vi ste videli da je u njihovom programu bila najava da mora da se prekomponuje vlast. Znači da se vlast upodobi republičkom nivou. Pa zašto onda su potrebni lokalni izbori? Zašto mi izlazimo na lokalne izbore ako će za sve da se pita Aleksandar Vučić? A mi da odgovaramo za sve ono što on ne radi na republičkom nivou, a interesuje se za naše lokalne komunalne teme, otvara lokalne puteve, novac koji ste vi obezbedili ili od penzija ili 10% koji uzima javnom sektoru i taj novac odlazi u stranačku kasu. U kasu Srpske napredne stranke ne odlazi, znači u republički budžet. I na taj način Aleksandar Vučić manipuliše i vrati se ovamo na lokalnu samoupravu i kaže, znate šta, ja sam vam doneo investiciju, ja sam vam uradio taj put, niste vi, to su vaše pare, to je vaš novac. Nemoj da vas neko laže za to, nemoj da vam ukrade novčanik i da budete srećni što vam je vratio prazan novčanik i da ga tapšete po ramenu i kažete hvala Vučiću, ti si mnogo dobar čovjek, samo što mi nisi uzeo prazan novčanik. Tako da nemojte da nasedate na te stvari, verujte u ovo što vam mi pričamo. Mnogo bi nama lakše bilo i mi da se nakačimo na taj njihov stranački budžet i da ništa ne radimo, ali na taj način se stvara negativna selekcija kadrova, Srbija dodatno propada, imate predsjednike opština koji se ništa ne pitaju, koji moraju da učestvuju na nameštenim tenderima, da obezbeđuju novac za svoje njihove stranačke firme i da jednostavno na tim nameštenim tenderima uvećavaju vrednost radova i do 10 puta. Kada mi dođemo na vlast, ne ako, nego kažem kada, dođemo na vlast, oni moraju svi da završe tamo gde im je mesto, u zatvorima, zbog nacionalne izdaje. A verujte da mi imamo hrabrosti za to. Mnogo lakše bi nam bilo, evo o tome govorimo, da se priklonimo Aleksandru Vučiću i meni u Čajetini na Zlatiboru, da ne vodimo tamo ratove i da ih ne hvatamo u krađama. Znači mi smo ih nekoliko puta otvoreno uhvatili u krađi gde kradu, znači, nacionalne resurse, gde kradu zemljište koje je vaše, vaših unuka. To smo izneli, otvoreno rekli i zato smo proglašeni najvećim izdajnicima i kriminalcima. Ali neka, mi se ne plašimo i nećemo odustati, to nas neće zaustaviti. Naravno da ćemo iznositi njihove neistine, zloupotrebe, o tome treba govoriti, ali nam samo
za to trebaju mediji, dok ne dobijemo, dok ne napravimo svoje medije, dok se malo bolje ne organizujemo, mi ćemo ovako Srbijom špartati. Vas moliti da nam pomognete u tome, jer ovaj program od 30 tačaka da sprovedemo nećemo sigurno moći ako ostane na vlasti ovaj nedemokratski režim. Tek kad smijenimo Aleksandra Vučića, tu besprizornu barabu, mi tek tada možemo... Tek tada možemo sprovesti svoj program i realizovati ovo što smo vam obećali. Vama hvala još jednom na podršci. Nadam se da ćemo odavde iz Kraljeva, iz Užica, iz Čačka pokrenuti te promene, jer uvek kroz istoriju odavde su dolazile promene i Kraljevčani sigurno imaju i taj prioritet i mogućnost da zajedno to uradimo. Hvala što ste večeras došli da nas saslušate. Čuli smo predstavnike stranaka i pokreta, sa nama je večeras i jedan predsednik sindikata. Pa mislim da bi bilo zanimljivo da čujemo od gospodina Veselinovića kakvi su motivi jednog sindikalca da uđe u Savez za Srbiju. Tako on to u životu bude, radničke pitanje uvijek dolaze na kraju. Bez obzira da li ste vlast ili opozicija, izgleda da to naš narod ne zanima baš mnogo. Zašto smo se odlučili da uđemo u politiku? Iz više razloga. Od 2008. udruženi sindikati Srbije Sloga praktično postoje. Još od 2008. smo mi doneli odluku da sindikati moraju biti usko vezani uz politiku, jer prosto moramo sami odlučivati o svojoj sudbini. Ne možemo dozvoliti da se u parlamentu donose zakoni bez onih ljudi koji znaju šta ti zakoni znače. U jednom nemačkom Bundestagu imate od 650 poslanika, imate ih oko 400 sindikata. U Americi Trump ne bi pobedio da ga nije podržala bela radnička klasa. Slično vam je u Švedskoj, slično u Grčkoj i na nekim drugim, mnogim drugim mestima. Poenta cele priče u tome da mi danas imamo lažne prodržavne sindikate koji su na jednoj strani, koji služe kao produžena ruka svakoj vlasti i sa druge strane mi smo usamljeni kao jedini sindikat koji govori istinu, koji pokušava ljudima da otvori oči. Mi imamo mnogo više simpatizera nego članova, jer danas biti član udruženih sindikata Srbije Sloga u nekom javnom preduzeću, to je JERES. Ti si proglašen za izdajnika. Državna bezbednost ili BIA, kako je zovu, proverava naše ljude po državnim preduzećima, vrši pritisak na njih, naši predsednici sindikata idu na razgovore tamo. Očigledno se trude da nam umanje uticaj koliko možemo, koliko mogu. Ali šta je ključno? Znači, ne možemo se bojati. Zbog čega se bojimo? Šta danas radnici u Srbiji imaju? Nemaju ništa. Dragan je malo pre rekao, imaju posao. Nemaju svi ni posao, ali ajde da kažemo i da ga imaju, ali imaju platu od 200 evra. Pored tih 200 evra, imaju šikaniranje, maltretiranje, mobbing, seksualno uznemiravanje, tuku ih na radnim mestima. I sad govorimo, ljudi se plaše. Pa čega se plaše? Šta možeš više da doživiš u jednoj državi, fašističkoj državi Srbiji, osim da te siluju na radnom mestu? Imali smo priliku da su sad onog predsednika opštine Brus, koji je koristio i zloupotrebljavao službeni položaj, napadao žene gde je stigao, oslobode. Zato što je dao dozvolu za gradnju tog objekta na Pančićevom vrhu, jer Brus je opština koja pripada Koponik. Pa Jutka, ili kako se već zove, nemam pojma, nije bitno kako se čovek. Takvih šerifa po Srbiji ima mnogo, taj je jedan, ima ih mnogo. I živimo u državi u kojoj se ljudi plaše. Kaže, plašim se za radno mesto. Pa kako ćeš sutra da pogledaš dete u oči ako radiš za 200 evra, ako pritom moraš da nosiš pelene, ako te maltretiraju, ako nemaš dostojanstva ni kod kuće ni na poslu, ako nemaš od te plate da preživiš, da kupiš detetu parče hleba. Koje je dostojanstvo ljudsko? Čemu postojimo? Zašto živimo onda? Da li ćemo da budemo robovi? Da li taj primer treba da damo i našoj deci, da i naša deca sutra budu robovi gledajući svoje roditelje kako žive povijeni glava? Ja se zgrozim i zgadim kada čujem Aleksandra Vučića i bilo koga iz njegovog okruženja kada kaže: mi dovodimo strane investitore.
Kakve bre strane investitore, majstore? To su lešinari, to su pijavice i krvopije, čast izuzecima. Većina dolazi iz nekih sumnjivih zemalja i sumnjivih kompanija da bi opljačkala budžet Republike Srbije. I naravno, deo tog novca se raznim zaobilaznim kanalima vrati vlasti, odnosno vrhuški na vlasti, u privatne džepovi i partijske kase. Pa koja je ekonomska logika da neko dobije 50.000 evra u Nišu po svakom otvorenom radnom mestu? Pa taj sa 50.000 evra može 100 godina da plaća radniku minimalac. Dva radna veka. I gde je tu ekonomska logika? Gde je tu mogućnost da se nešto razvije? To su manuelni poslovi. Nije to izmišljeno u Srbiji, to je izmišljeno u Slovačkoj. Ali u Slovačkoj svaka kompanija koja dobije novac od države mora zaposlenom da da prosečnu zaradu u Republici Slovačkoj. To je blizu 900 evra. Blizu 900 evra za manuelne poslove. U Srbiji je to 200 evra. Mi se zalažemo, i to ćemo jednog dana ostvariti kada budemo došli na vlast, da svako ko dobije jedan jedini dinar iz budžeta za otvaranje nekakvih radnih mesta mora radniku da da 350 evra minimalnu zaradu. Ne može se živeti sa manje od toga. To je ono što niko ne shvata u ovoj državi. Nije poenta otvoriti radno mesto u kome ćeš prilagoditi zakone tim lešinarima da mogu da rade šta hoće. Nego je poenta napraviti zdravu klimu, zdravu atmosferu, pokrenuti proizvodnju mnogim firmama. Svedoci ste šta se radi ovih dana. Zatvaraju Azotaru, zatvaraju PKB, prodaju ga u bescenje. Uskoro će Lasta, Petrohemija i mnoge druge firme. Zašto? Ne zato što su te firme neuspešne, nego upravo zato što su uspešne. Ali te firme smetaju raznim tajkunima, lopovima, stranom, interesnom ili uvozničkom lobiju i oni ih zato zatvaraju. Njima je poenta da ugase što više fabrika ovde, da bi to zemljište tih fabrika poklonili nekim Arapima, nekim Kinezima koji će tu graditi shopping molove, tržne centre, stanove, radnike oterati na ulicu i ko će imati da radi u Srbiji? Niko. Ostaće Schatziger industrija, te pelenaške firme u kojima će ljudi raditi za 200 evra. E to je Srbija koju Aleksandar Vučić hoće da napravi. Ja nisam političar, nisam nikada bio član ni jedne političke partije i samim ti nikad nisam bio na vlasti. I reći ću na kraju, iako to nema nikakve veze sa Savezom, to je moje lično obećanje radnicima Srbije još od pre par godina. Kada Savez za Srbiju bude oslobodio zemlju od fašizma, ja obećavam da ću lično Zhang Wu Nama, direktora Jure, i Juru isterati iz Srbije. Ja ću ih lično voditi do granice sa koferima. Ali će pritom morati da vrate sav novac koji su uzeli iz budžeta, a isto tako i oni koji su im omogućili da taj novac pljačkaju, moraće da odgovaraju. Jer ne možemo živeti više u divljem kapitalizmu, u kaubojštini i zato vas molim, razgovarajte sa ljudima, pričajte im, neka ljudi shvate da ne mogu ništa da izgube. Ne mogu da izgube ništa, ne mogu da izgube radno mesto, branit ćemo ih onoliko koliko možemo, ali onog momenta kada budemo oslobodili Srbiju, mnogi botovi i mnogi partijski upošljenici morat će da razmišljaju šta će biti sa njihovim poslovima i da li će ostati tu ili će na njihovim mestima doći neki mladi, stručni ljudi da rade svoj posao, a da ne u radno vreme da pišu komentare po raznim sajtovima, pljuju opoziciju i veličaju vlast koja je zemlju uvela u fašizam. Hvala vam. Kako reče gospodin Zelenović, mislim da smo čuli šta je građanima važno, šta im je bitno, a mislim da su građani dobili vrlo konkretne i, dozvolite mi da kažem, slobodno po mojoj proceni, iskrene vrlo odgovore. Pre nego što zamolim, pa ne bih rekao lidere, rekao bih lučonoše Saveza za Srbiju, da ostanu još neki minut na sceni zbog kolega iz medija da bi dali eventualno neku izjavu. Hvala svima vama što ste došli večeras i što podržavate Savez za Srbiju. Živjeli. Posle razgovora sa građanima Kraljeva, kakav je vaš utisak? Pa mislim da je sve veće i veće energije od kada smo počeli kao Savez za Srbiju u Šapcu, druga je tribina bila u Užicu i treća ovde u Kraljevu, danas je domaćin bila
Narodne stranke. Mislim da je bila najbolja atmosfera do sada. Očekujem da će na sledećim skupovima biti sve bolja i bolja atmosfera. Evo, sledeći skup je u Zrenjaninu. Očekujemo osnivačku skupštinu početkom septembra u Beogradu. Narodna stranka će biti stožer opozicionog okupljanja, kao što smo to bili i na beogradskim izborima. Potrebno nam je zajedništvo, potrebna nam je sinergija i sabornost u borbi protiv ovog nazadnog režima koji se sprema da počini veleizdaju, koliko već ove jeseni. Jedini način da se tome stane na put i da se pokrene energija naroda koja će učiniti da onima koji se spremaju da potpišu akt razgraničenja sa Kosovom, dakle kosovsku nezavisnost, dakle Kosovo u Ujedinjenim nacijama, dakle sve ono što kosovska nezavisnost znači, da im zadrhti ruka od energije naroda. Narodna stranka učinjuće sve da se ta energija pokrene i zbog toga stupamo u Savez za Srbiju kao jedan od njegovih osnivača i rekao bih najjača infrastrukturna karika. Utisci su naravno sjajni, ja mislim da je i Kraljevo večeras pokazalo sa prepunom salom, sa izuzetnom pozitivnom energijom, da ljudi žele da čuju program od 30 tačaka Saveza za Srbiju, da žele da čuju ideje kako i na koji način da se Srbija promeni na bolje, kako da promenimo sistem, a i sa druge strane mnogo važnije da mi čujemo od građana šta su im problemi, na koji način bi ih rešili, da nam ukažu na ono što je njima najvažnije. I zaista je bila fenomenalna atmosfera, izuzetna energija i osetilo se tačno da je i Kraljevo, Šabac i Užice u kojima smo bili do sada pokazuju zaista da Srbija sve više želi promenu i da će tu promenu na kraju i da ostvari. I zato i Savez za Srbiju postoji. Posle naravno Kraljeva nastavljamo da obilazimo gradove i opštine u Srbiji i to ćemo raditi sve dok ne pokrijemo svaku opštinu i svaki grad u Srbiji, dok ne čuju ljudi iz prve ruke direktno od nas šta je to što hoćemo da uradimo i šta je naš program i koja je politika Saveza za Srbiju. Uvek je super kad vidite ljude koji dođu slobodno da nečemu razgovaramo. Mi živimo u zemlji da nema slobode, ljudi se plaše, znate sami kakva je situacija. Često suđimo te ljude koji prihvate prodaju svoj glas za 3000 dinara ili za neko radno mesto. A opet s druge strane imate ljude koji su prodali sebe i svoj mediji i celu neku svoju reputaciju, istoriju koju su pravili da bi danas živjeli bolje u ovakvom sistemu. A suština je sloboditi ljude od straha, da oni mogu slobodno da kažu što imaju. U ovo vreme fašizma u kome nema sloboda medija, u kome je televizija naša, može još nekoliko lokalnih televizija uz malo N1, jedino što možete da vidite i čujete slobodno. Nije lako danas biti opozicija u Srbiji, a još teže glasati za opoziciju. Nije lako biti opozicija ni u Beogradu, ali u Kraljevu je mnogo teže, budimo realni. Zato što ovde su veće opasnosti i sve ostalo. Mi danas živimo u zemlji u kojoj neko poručuje će upadati u naše stanove, pretiti našim porodicama, zbog toga što mi imamo stav suprotan onome koji ima vlast. To je klasičan fašizam i samo očekuju da vidim da li će oni koji su im rekli da napišu tako pismo sad izaći i ograditi se od toga i reći da ne stoje iza toga ili će to samo prećutati kao što su sve ostalo do sad uradili.